Čitav niz, znači, važnih sastanaka je ostvaren i na nekom multilateralnom planu sa raznim pratećim događajima ovde, razgovorima, samitu o klimatskim promenama, gde je bio Guterres, sastanku o verskim slobodama, gde je bio predsednik Trump sa svojim saradnicima i članovima porodice. Takođe, konferencija o medijskim slobodama, o zaštiti novinara, koje vodi Britansko ministarstvo spoljnih poslova na čelu sa Lordom Ahmetom od Wimbledona, ministrom, i Amal Clooney, koja je specijalni izaslanik, odnosno predstavnik Velike Britanije za slobodu medija, koju sam pozvao da dođe u Srbiju i da zajednički radimo zajedno sa UNESCO-om na toj veoma važnoj temi. Ja ću uskoro ponovo biti ovde, zato što u oktobru će biti sednica Saveta bezbednosti, redovna sednica Saveta bezbednosti posvećena Kosovu i Metohiji, i gde ćemo razgovarati o situaciji na Kosovu i Metohiji posle parlamentarnih izbora.